Алло. Алло. Да. Чао. Чао. Пао, де Мила? Ко? Мила. Де си Мила? Да, я съм твоя нова комшиница. Како? Да, я съм твоя нова комшиница. Па не знам с кем причам, ове. Слушай, чекай. Чекай, обясни ću. Чекай, обясни ću. Ajde, počne. Ja mislim da si ti super frajer. Nemoj da pričaš. Majke mi. A kako si ti ovako? Evo, gledam te već danima. Stvarno? Mnogo si dobar, stvarno. O, baš. Ne mogu da spavam, čovječe, samo na tebe mislim. Pa ja ne znam šta, kako da ti pomognem sad? Pa moramo da se vidimo. Pa ne, možemo lutka. Mislim, ja tebe vidim stalno, ali ti nešto baš i ne gledaš u mene. Pa znam, ali ne možemo da se vidimo, naš ljuti će se moja devojka. Pa hoću da se vidimo, majke mi. Pa to je lepo, ali moja devojka neće da se ja i ti vidimo. Samo da dogovorimo neko mesto da ne bude ovde u komšiluku. Samo teraj ti po svom. Može negde malo dalje, a? Ne, može malo dalje, ali ja to kažem ti, samo teraj ti po svom, ali... Pa ne mora baš u gradu. Možemo na nekoj livadi možda, to se misli. E, ajde samo ti misli pa mi se javi. Veruj mi da hoću. A možda me pozoveš kad hoćeš. Biće mi drago da se čujemo do godine. Možeš i noću, bilo koje doba noć. Ja ne spavam, pa majke mi. Može, evo, do godine noću. Ajde, čao. Ćao. Ćao.